emisija Redaljka, ako vam nije jasno šta se radi, i pričamo večeras o najinteresantnijim situacijama koje su dešavali u zadruzi u danima za nama, a jedna situacija koja se desila, koju smo upravo gledali, desila se juče, a meni je Darko Tanasijević poslao slike lepog Miće i dok sam ja bio u zadruzi, ja u slike prije nisam gledao tvoje pokojne bake. Evo, Darko, evo, stigle su. Sad ja, evo. Ajde, kreni nekog. Ali ne morate zoomirati, znaš da si. I moje pokojne bake. Da. Ovo je izašlo dok smo mi bili u realitiju. Eto. Jel to sliku tetka poslala? Ali sam oplakao. Hoćeš da vidiš? Da, da. Ali nemoj mi sad samo plakati. Evo, sad ću ja prići na ovu kameru. Pa ćete vidjeti. Čekaj da ja to vidim. Jeste to baka. Jeste. To je lepo. Koji je lepi Mić? Tu je bila zdrava, ali posle je bila bolesna. Pa liči malo. Ima lika života. Stvarno ima. Ne znam, baka je lepša. Baka je lepša. Nećemo se zove da te... Vidiš, Amir, meni je bilo strah slika gde, evo sad, to je slika što si pokazao, to je baš bilo pred sam kraj i onda bi bilo krivo što je ošte, ali dobro, verovatno su Pinkere su poslali, pa oprašteno. Pa da, stigli su u posmrtnu refi, a tako to radi sedma sila. Darko Tarasijević, i kako on to iskopa odmah, nego ja ne znam gde je ona naša gledatelja. Koji Darko? Nije Darko, jesi rekao Darko? Darko Tarasijević. A rekao sam, jel? Pa onda je. E, Darko, odao te! A nisam znao da sam rekao, izvim. Znaš da se izvori ne odaju? Da, oprostite. Na moje grašte. Jesi rekao ili pomislio? Od koga ćemo početi? Ajde, Davide, da počnemo od tebe. Zato što Zvezdan je neko ko je bio u tom nekom svetu popularan 90-ih godina i u to neko vrijeme i ti si bio tu. Tako je. Jedan od tih igrača, što bi rekli, sa asfalta. Kakav je Zvezdan bio u to vrijeme?